posle ne znam koliko godina, on će mi pomoći. Denis Ristov se ponovo vratio u svoj matični klub, Partizan, Donji Srem i tako dalje. I ono što je u svog slučaju veoma značajno za Radnički, ja se nadam i za tvoju karijeru, da će ovo biti u znaku tvog povratka, ne samo u Pirot, već i sveukupno povratka i lične afirmacije. Stvorena je dobra atmosfera ovde i ja se nadam da su utisci u samom startu dobri. Pa jeste, ja sam posle dve i po godine, posljednji put sam igrao posle dve i po godine u Radničkom, onda sam bio u Donjem Sremu dve i po godine, tamo smo ušli iz treće lige u drugu, iz druge u Super ligu. Odigrao sam nekoliko utakmica u Super ligi, to je jedno iskustvo za mene. Sad sam imao neke ponude, ali sam se na kraju odlučio za Radnički, da dođem ovde i da pomognem klubu da uđem u prvu ligu, što ovaj grad, klub i svi ovde zaslužuju. Denis se vratio kući, to je jako bitno i zbog tebe, zbog tvog nekog mira, rekao bih, ali u svak slučaju veoma značajno i za Radnički, i za navijače, jer ciljevi su poznati. Pretpostavljam da i to bio jedan od razloga. Naravno, jeste. S obzirom da svi znaju šta se događa o Radničkom u prošloj sezoni, neću da ulazim u to, ali svi to već znaju. Tako da mislim da će... Zna cela fudbalska Srbija. Da, upravo to. Tako da mislim da i nadam se da će ove sezone biti sve u redu što se tiče toga i mi ćemo to na najbolji način opravdati ovaj rad. Svi smo tu u klubu zadovoljni ovim našim radom, tako da mislim da i nadam se i mislim da možemo da budemo prvi.